Sam početak američkog fudbala u nas uopšte bio je vezan za početak prenosa tih utakmica na tadašnjem trećem kanalu. I to je bilo skroz novo za nas, nešto uzbudljivo i ja sam tek onako, pošto sam se bavio sportom, raznim sportovima, ponajviše košarkom, onda sam kao i svaki ljubitelj sporta, počeo da gledam te prenose na trećem kanalu. I vrlo lako sam, da kažem, vrlo lako me pridobio taj sport i u jednom trenutku, posle par gledanja sam već počeo da maštam o tome kako bi to bilo kad bi ja probao ovaj sport. Američki fudbal u Srbiji je, po mom skromnom mišljenju, taoc srpskog mentaliteta i generalno razvoja stvari u našoj prelepoj zemlji. Ja i dalje verujem da smo mi jedan veoma darovit narod, ali da jednostavno u sebi krijemo neku tamnu stranu koja nam jednostavno ne dozvoljava da nekim normalnim tokom razvijamo neke stvari oko sebe. Američki fudbal je sport izmišljen za ljude kao što su Srbi, za sportiste kao što su Srbi, zato što je to neverovatna kombinacija svih vrsta sportova. Pa to je jeseni 2002. je otprilike kada je počela istorija divljih veprova. Nešto malo to leto, recimo, ja se vratio leti 2002. iz Kanade, tamo sam živao nekih 8 godina sa porodicom. Naravno, brat je nešto ranije došao. Sad, ovde su to vreme postalo popularno, počelo se pokazuje, mislim, na trećem kanalu da je to bilo. Američki fudbal je bio redovno tu i svi su pratili tako naše društvo, otprilike. Kad se selio, rekao, ajde ponesemo ovu loptu, rekao, možeš i trebati. Nije nešto tu sad ono kao neki bio plan, nosimo loptu pa ćemo sad ovde se bavimo tim ili šta već. Onda kad smo došli, onda već ono svi kao, ja, imaš loptu, da, mi gledamo ovde, to je fantastično, ajde da probamo. I onda se skupili tako, recimo, 2, 3, 4, skupimo se negde na poljančetu. Igrali smo mi dosta tad basket, tad je basket bio popularan. Moj drugar Nikola Đorđević, kog sam znao sa košarke ranije, on me je pozvao i kaže, znaš šta, skuplja se neko društvo na hipodromu, igramo američki fudbal, probamo da igramo američki fudbal, znam da ti znaš osnove, pravila i tako dalje, da bih hteo da dođeš malo probaš. Ja sam to s oduševljenjem prihvatio i pojavio se tog prvog narednog vikenda kada je bilo zakazano skupljanje. Posle toga sve je nekako teklo u smeru gde je svako zvao po nekog njegovog drugara, ja zvao neke moje, svi su zvali i širio se krug. I vrlo brzo smo imali 2 ekipe koje su vikendom igrali jedni protiv drugih. Ljudi koji su dosta doprineli američkom fudbalu u Srbiji su braća Ćirići, Mirko i Aleksandar. Oni su baš dosta doprineli, bili su i treneri i igrači i dosta toga su implementirali u sam tim i dosta su doprineli timu da se razvije, da dođe da bude na nekim stabilnim nogama. Dosta je pomogao naravno Alf koji je još uvijek tu, dosta je pomogao Laza, Vladimir Lazić, takođe dosta pomogao i jedan čovjek od kojih je isto takođe dosta pomognuo, to je Veljko Maković, naš pokojni drugar koji je poginuo, koji je jako dosta doprineo ovom timu. Kako smo to igrali, skupljali se, upoznali se malo bolje, onda smo čuli da u Mitrovici i u Beogradu već kao postoje neki momci koji su napravili klub. I onda smo mi došli na ideju da spojimo ta dva naša suparnička tabora u jedan.
i to je sam početak Divljih veprova. Posle toga smo mi registrovali klub, naravno, sad, pošto je bilo tu nas nekoliko koji smo osnovno, smo podelili funkcije. Brat moj je bio predsednik kluba u tom trenutku, Mladen Pavlić koji je sad trenutno u Americi, isto iz detinjstva drugar, on je bio sekretar kluba, a klub je se dugo, ja mislim, do pre nekoliko godina se vodio na kućnoj adresi kod nas tamo, tako da sve je tu dolazilo, bili smo svi uključeni u klub, znam, moja baba je pravila recimo one piloni, markere kad su trebali za treninge, za utakmice. To je tako bilo, snalazili smo se. Uglavnom su u profesionalnoj američkoj ligi imena timova bila neke životinje, osim ako baš nešto nije konkretno za taj grad ili region vezano, onda je to nešto. Ali u principu su uvijek bile neke životinje. I onda smo mi mislili kako bi mogli da se nazovemo. I tu sam, da kažem, eto ja sa još par drugara bio tu kum, da kažem, jer ja sam razmišljao u to vreme da uzmemo neku životinju, ali koja je to životinja koja je onako malo opasnija, a koja ima neke veze s ovim krajem, da ne bude nešto tek onako. I onda koja je životinja bila, pošto je ovo šumadija, u tim šumama koja je jedna od opasnijih životinja, i onda smo došli na divljeg vepra kao rešenje. A tek posle smo vrlo brzo i ukapirali da na grbu samog Kragujevca postoji glava divljeg vepra u samom središnjem delu tog grba, tako da je to oduševljenje još veće. Baš se fino poklopilo, što se kaže. Najbitnije energije i zajedništvo i dobar osjećaj da pripadaš negde i da neko želi da budeš deo tog tima. U ovom sportu i u ovom kolektivu našem kakav jeste, nije samo poenta da pojedinac želi da bude deo tima, već je totalno obrnuto. Tim želi da svako bude član deo tima, svako ko je kvalitetan prvenstveno kao osoba, pa onda dalje atleta ili ne, to već dolazi kao nešto posljedično. Ja sam se preko svojih drugara koji treniraju u klubu upoznao sa klubom malo više 2008. godine i tu sam ušao u klub ovako čisto malo da pomognem, a već u februaru 2009. su me izabrali za predsjednika kluba. Kada vratim film, ne znam odakle mi hrabrost i smelost da prihvatim jednu takvu ozbiljnu funkciju. Na prvi pogled možda deluje prosto, ali jako je kompleksno voditi klub sa 200 ljudi, sa 5 selekcija. Naravno, bilo je tu mnogo teških trenutaka, ali mnogo više od toga lepih trenutaka, tako da se nijednom trenutku nisam kajao. Koliko god puta da sam se iznervirao i rekao sam da odlazim iz kluba, evo i dalje sam tu i dalje sam, kažemo, zadovoljan što sam dobio priliku uopšte da budem predsjednik ovakvog kolektiva i ja mislim da sam ispunio sva njihova očekivanja i trudit ću se i u daljem periodu da dajem sve od sebe za ovaj klub. Svakog je u klub doveo neko, pa je tako i mene doveo u klub moj najbolji drug, ja sam doveo svog brata i to je krenulo tako lančano i da bismo sad stvorili jednu tako da kažem, novu familiju. Pa moja prva saznanja o divljim veprovima stekao sam u školi preko drugara s kim sam bio u odeljenju, on je isto trenirao i pitao me hoću da treniram. Otišao sam, oprobao sam se i tako sam počeo sve ovo, što već traje već sad 6. godinu. Moje znanje o američkom fudbalu pre divljih veprova i nije bilo nešto jako. Naime, nešto o američkom fudbalu sam znao čisto preko nekih filmova koje sam gledao na televiziji ili eto tako nekih stranih medija, inače ništa pretjerano. Pa moje saznanje o američkom fudbalu je još od kad sam bio klinac i još od kad sam trenirao basket, ja sam čuo uvek da postoje veprovi zbog mojih stričeva koji su bili čak i osnivači divljih veprova. I uvek sam bio na neki način zainteresovan za taj sport i tek sam njega počeo treniram od negde otprilike prve godine kad sam prestao sa basketom i onda sam krenuo da treniram američki i od tad ne stajem. Ovo mesto gde sad nalazimo, ovaj teren ovde, to je stadion FK Jadrana ovde. To je ujedno bila i lokacija prve
utakmice američkog fudbala u Srbiji. To se odigralo u martu 2003. To je zapisano kao prva utakmica. U tom trenutku, ja mislim da je čak i u Sremskoj Mitrovici je isto postojalo neko okupljanje američkog fudbala, ali i ovo zapisano, ovo je prva utakmica američkog fudbala u Srbiji. Naravno, posle sad možda se ne obeležava to recimo na nivou Srbije, na nivou Saveza toliko, ali mi uvek obeležimo to, znači to je prva zvanična pojava američkog fudbala u Srbiji. Ja ne mogu da verujem da se ovaj sport igrao bez opreme i kad smo bili na prijemu u jednom restoranu, kad smo dobili knjige, tad sam video te njihove slike, meni to deluje kao neki naučno-fantastični film, da se neko ovim bavi bez opreme i da tad, ne sećam se da su mi pričali da je bilo ne znam kakvih povreda, možda su se plašili da uđu u kontakt kao sad, verovatno je to prosto, to je psihička blokada da ne uđeš 100% bez zaštite u duelu. Pa o prvim uspesima divnih veprova sam mogu samo da čujem od mojih drugara iz kluba, iz prvog tima, koji su dugo već u klubu. Neverovatno iskustvo, mislim, samo slušati kakva je bila utakmica bez opreme, prvo finale i tako te stvari. Ja sam bukvalno imao doživlje kao da sam na terenu i da gledam kad su mi oni to prepričavali, s kojim žarom su oni to meni i dalje posle 10 i više godine prepričavali. Bilo je možda i u novinama, tu sam možda zakačio neku sliku kada su divlji veprovi prvi na Balkanu odigrali utakmicu američkog fudbala. Među juniorima se prepričavaju ti neki prvi uspesi veprova, a mi bi naravno želeli makar da ostvarimo i polovinu onoga što su oni imali pre nego što smo mi došli. Američki fudbal kao sport u našoj zemlji nije na toliko velikom nivou, što se kaže, ali ne mislim na tom nivou što se tiče neke tehnike ili što se tiče nekih utakmica, borbenosti i to, nego jednostavno popularnosti. Što se tiče američkog fudbala uopšte u Srbiji, moje mišljenje je da stagnira i da će, nažalost, i u narednom periodu nekom stagnirati, a naravno, svi se mi nadamo da će kroz neku bližu budućnost se nešto promeniti u zemlji i uopšte u sportu i da će neko možda prepoznati vrednosti ovog sporta u Srbiji i da će biti bolje. Divlji veprovi se trude da učestvuju u svim vantereskim manifestacijama i samim tim predstavlja američki fudbal u što boljem svetlu. A svi mi se trudimo da to bude popularizovano maksimalno i da naš sport uspe u daljoj popularizaciji. Okupili smo se ovde na poziv Cineplexa u pešačkoj zoni Kragujevac kod Krsta. Znači na poziv Cineplexa da bi promovisali novi film Charlie Brown i Snoopy. U tom filmu se dešavaju neke scene s američkim fudbalom, a i mi imamo dobiti u tome zato što promovišemo naš sport u Kragujevcu, Wild Boarse, upoznajemo neke nove ljude koji bi sutra dan mogli postati naši saigrači. Ovaj sport je veoma drugačiji od ostalih. To je prvenstveno neki kontaktni sport koji u čoveku budi i gradi neku odlučnost prvenstveno. Jednostavno u ovom sportu morate sem fizičke spreme imati veliku dozu psihičke neke spreme, što se kaže, jer ako niste fokusirani u svakom trenutku na sva ta dešavanja koja se dešavaju oko vas, može vrlo lako doći do povrede. Povrede su sklopljene iz svih mogućih sportova. Ja sam bio u maltene svakom sportu terapeut, mislim da su ovde najkompleksnije povrede.
I dešava mi se, pošto sem ekipe iz Beograda niko ne dovodi medicinsku ekipu, dešava mi se da uđemo 20 do 30 puta na teren i onda pomislim da radim u hitnoj pomoći, a ne da sam fizioterapeut. Tek posle, kad oni dođu ovde ili dok sam radio dole u reha centru, dođe moja struka do izražaja, ali tamo to su povrede od sitnih zglobova, glave, krupnih, bilo je mnogo preloma, pucanja mišića. Igrači američkog fudbala po meni drugačije podnose te povrede nego drugi sportisti, jer je takav sport gde uvek traži maksimum i naviknut si na napore. Tako da, vrlo često se dešava da igrač doživi neku povredu, ali onda kaže doktore, zakrpi me malo i vraćam se u igru. Ne smem da propustim ovo, ili dobro sam, često ume da sakrije to igrač od trenera. To je sad ozbiljna priča i ozbiljna dilema gde treneri mora da budu svesni da je sigurnost igrača ipak najbitnija stvar, a ne rezultat. Tako da igrači vrlo često prikrivaju povrede, igrači vrlo često prikrivaju da im nije dobro, a onda treneri moraju da priskoče tu i da ga smire i da kažu pa makar i po neku drugu cenu da ga ubede jer da ostane na klupi, jer kažem, veliki je naboj, svašta se na utakmici dešava, velike su tu emocije, niko ne želi da propusti utakmicu, da propusti akciju, ali jednostavno morate biti pametni. Moja povezanost sa divljim veprovima kreće od 2011. godine, kad je Filip Nedeljković, resiver divljih veprova, došao na staž kod mene i ja sam mu bio dodeljen kao mentor. I onda je počela neka priča o američkom fudbalu i to se desilo baš nekako pred finale FA Kupa u Londonu. I ja sam planirao samo da idem sa njima usput do Milana, da svratim, a oni da nastave dalje. Međutim, dobio sam ponudu da krenem sa njima i meni se to baš svidelo, jer sam video da oni to rade bez kinte, da su totalno opušteni, da to rade iz ljubavi i mislim da je reditelj Montevideo u stvari uzeo taj scenario amaterizma iz ovog našeg kluba ili uopšte ovog sporta koji se odvija u Srbiji. Tako da je mene to u suštini oduševilo. Nikad nisam bio u nekom klubu, a da se to radi bez novca i samo iz ljubavi. I to je nešto što me definitivno kupilo i evo već 4 godine sam u tom sportu. I svi prijatelji me u stvari pitaju, prvo pitanje je koliko para dobijaš za to. Ja ne dobijem ni jedan dinar, ovo je jednostavno zahvaljujući ženi koja me pušta da dođem da idem bez para, ali je meni to za uzvrat lepo druženje i vraćanje u moju mladost, jer njihove priče su uglavnom da li ih je ostavila devojka, da li ih je primetila ili ne, a u mojim krugovima se pričaju neke ružnije stvari. Tako da su oni meni baš opuštanje i vraćam se sa svake utakmice nekako napunjen pozitivnom energijom, zahvaljujući njima. Ja smatram da čak ni ova generacija, ni generacija posle njih, niko od njih neće zarađivati novac od američkog fudbala da bi mogli da žive onako pristojno. Ali ono što mogu jeste da se školuju, da dobiju stipendije, da proputuju svet, da vide sve i svašta. Mi, seniori koji smo i dan danas tu i seniori koji su nekada bili juniori i oni seniori koji sam malo prepomenuo koji nisu ni znali da su bili juniori, oni su imali samo drugarstvo, prijateljstvo i povremeno putovanje. Drugarstvo je ovde bitnije od novca, jer ovde nema ni plata, ni premija, ni nikakve materijalne koristi, a opet
smo svi tu, dajemo se maksimalno, treniramo skoro na profesionalnom nivou i opet nam je lepo. Iako u Srbiji nije američki fudbal toliko profesionalan da se sad plaćaju svi igrači, meni je i dalje motiv da ostanem u klubu to što mogu da se uvek družim sa mojim drugarima i zato što hoću da radim na sebi, zato što me američki fudbal tera da radim na sebi. Klub, bar do zadnjih, ajde kažemo, 2 godine se u 90% sredstava je dobio od Skupštine grada, mada kao što znate situacija u zemlji nije baš dobra, tako da sve više spadamo na to da moramo sami da se snalazimo, kad kažem sami, nešto dotiramo iz našeg džepa, a nešto da jurimo sponzore. I to nije lako naći danas sponzore za bilo šta, pa ni za sport koji nije ni profitabilan, ni nešto mnogo popularan još u Srbiji, ali ima, hvala Bogu, ima ljudi koji razumeju cijelu ovu priču, entuzijazam ovih momaka i svih nas koji se trudimo oko kluba, tako da za sada, da kažem, uspevamo da sastavimo taj kraj s krajem i da opstanemo kao klub. Znači, nije jeftino, putujemo i po Srbiji, po Evropi, imamo 200 ljudi, imamo strance, znači jedan ozbiljan kolektiv, kogod malo se dublje zagleda, vidi da je to jedan ozbiljan sportski kolektiv, ali mi ako svom snagom se trudimo da nađemo sredstva da opstanemo na ovom nivou kao do sada. Nakon nekoliko godina kad smo u početku kao Kragujevčani pokazali neverovatan talenat i osvojili nekoliko nacionalnih prvenstava za redom, desilo se to da se s američkim fudbalom u Srbiji dešava to da se ulaže neki sitan novac, ali opet čak i da se pojavi sitan novac u nekoj jako siromašnom okruženju dolazi do nekakvih oscilacija u ljudskom ponašanju, tako da smo i mi pokušali da održimo taj korak koliko je god moguće da bi bili konkurentni. Mi smo počeli da dovodimo strane igrače, strane trenere, pokušavali na taj način da oplemenimo svoju igru. To jeste donelo i rezultata i to se jeste dogodilo u jednom trenutku, ali jednostavno u ovom okruženju jako teško pratiti korak sa ekipama iz Beograda ili ekipama koje imaju više novca. Mi dan danas to pokušavamo da uradimo, misleći da je to pravo rešenje, ali čini mi se da konačno dolazi vreme kada će stvari se vratiti na svoje, kada mi treba da postanemo ono što smo nekada bili ili da se izrazi makar da ostanemo ono što možda i jesmo, sportsko društvo koje diktira kako zapravo jedan sportista treba da se ponaša. Pa najveći trošak sigurno su stranci, znači mi svake godine skoro dovodimo 4 stranca, od toga 3 igrača i 1 trenera, znači plate samo za njih, pa smeštaj, pa hrana, pa samo aviokarte su mnogo skupe iz Amerike, ali to je nešto što je neophodno, ne samo da bi mi bili bolji na samom terenu zbog njihove igre, nego ipak je to njihov sport i mnogo toga učimo od njih. Znači mi svake godine, jako klub postoji već koliko, 13 godina, mi svake godine učimo nešto novo od tih Amerikanaca i ceo kult te ekipe se mnogo podigne kad su oni tu, tako da je to jedan mnogo bitan detalj. Kogod dođe, voli da radi s nama, jer mi smo konstantno učimo i konstantno smo spremni da učimo sa njima kad god dođe, dopijamo i prihvatamo nova znanja, što je njima izuzetno drago i oni vole da radi sa nama. Svaki put su ovde oni prihvaćeni fenomenalno, tako da mislim da trenutno ono što možda njima smeta kad dođe ovde, to je naša neposvećenost, ali opet naša neposvećenost, kad kažem naša, ne mislim na svakoga, ali na većinu ljudi, neposvećenost je u smislu nedostatka vremena ili nedostatka novca. Ljudi moraju da rade, njima je to sad malo samo, ne mogu da kažem neshvatljivo, ali to je jedino što je problem, znači nije velika posjećenost možda na treningu, pričam za seniore, zbog nedolaska svih ljudi na treninge, zbog obaveza na poslu, porodice. Strani treneri i igrači dosta toga mogu da pomognu klubu kao i svim ostalim igračima, jer dosta utiču na njih svojim znanjem i to što oni sve već imaju da prenesu nama nešto novo i što nam može dosta toga da pomogne. Neću da koučujem na utakmici. Znači na utakmici ima da mislim koji su skimovi, koje su šeme i ostale stvari. A da vas koučujem na utakmici, to zaboravim. Ja svima to kažem, mi smo obični ljudi, amateri koji treniraju kao profesionalci. Jer nema opcije druge.
ne postoji drugačija opcija. Jednostavno morate sami da radite i na sebi, u teretani mora da se radi na atletskoj stazi, plus mora da se dolazi na treninge i plus mora da se dolazi na sastanke, da se gledaju filmovi, gde se gledaju snimci, protiv koga igraš sledećeg vikenda, protiv koga smo utakmica od prošle nedelje, šta si uradio, kako si uradio, gde su greške. Tako da to sve vrlo zahteva od čoveka posvećenost i stvarno zahteva jednu ozbiljnost, dozu gde ti posvećuješ dnevno 2-3 sata tome, nečemu što je tog dana zaplaniran. Ako je, kažem, ozbiljan sistem. Znači, sad set, hat. To je sve. Baci se kao majmun sa dve ruke, lepo da ti rekao koja ruka ide. Čekaj, Znači, na hat sam radiš. 1, 2, bum, i zarolaš kukove. Znači, zarolaš kukove i podigneš ga polako. Da vidim da li možeš podigneš. Set. He. Tako nije lošo. Ajmo. Set. Ja ti kažem da se ne baciš kao magarac. Valimo kuk do kuk. Jednu ruku. Pozvao bih mladi ljudi da dođu i da se probaju ovom sportu zato što ih on uči disciplini. Jednostavno, disciplina je stvar uspeha u svemu što se dešava u vašem životu. Trenutno treniramo na stadionu Čikadača u Kragujevcu, mi imamo solidne uslove, sve ono što nam je neophodno mi imamo. Moglo bi to da se podigne na jako veći nivo i moglo bi to da bude mnogo bolje, da mi imamo teren sa veštačkom travom, teren samo za nas, da možemo da treniramo u svakom trenutku kad god nama to odgovara. Sve je to kad bi moglo, ali to je jednostavno trenutno neizvodljivo, ne samo za naš sport, za bilo koji drugi sport je to neizvodljivo, tako da mi to trenutno nismo u mogućnosti da izvedemo. Bila je opcija da se pravi stadion za nas pre para godina, međutim od toga nije bilo ništa, ne verujem da će ikad biti, tako da mi treniramo na ovom stadionu. Zahvalni smo naravno upravi stadiona koja nam je omogućila da treniramo na tom stadionu i da imamo utakmice na istom tom stadionu, tako da je to za nas za sad jako prihvatljivo. Razlika između naših i američkih trenera mogu da kažem da nije nešto velika, zato što koliko god da oni imaju znanja, Amerikanci, mi imamo to neku, to jest naši treneri imaju neko srce koje pokazuju bukvalno na svakom treningu i to je nešto što nas može i da nauči, a tek da nas vodi kroz dalje pobjede ili nešto više. Tebe on ne interesuje toliko, ti moraš da istrčiš tu ruku, najbrže i najjače što možeš. Nemoj da ideš toliko blisko, probaj malo više tamo kao ono ostaviš. Bravo! Odlično! Sjajno! Odlično! Mene je oduvek interesovao rad sa mlađim ljudima i uvek me fascinirao poziv profesora i učitelja i uvek sam kao mladi momak maštao i razmišljao o tome, ali da budem trener nisam posebno imao na umu takvu neku ideju sve do 2008. godine kada je tragično izgubio život moj trener i naš saigrač Veljko Makojević. U tom trenutku ja sam bio jedan od najiskusnijih defanzivnih bekova, Veljko je bio između ostalog i trener defanzivnih bekova i onda se nekako ta uloga tim nesrećnim spletom okolnosti nametnula, dok se u meni onako je sazrevala ta želja da se inače bavim trenerskim poslom, koja je sa jedne strane bila potpomognuta i željom da u tom trenutku učinim sve što je u mojoj moći na bilo kom mogućem nivou da pomognem divljim veporima koji u suštini predstavljaju jednu vrstu bratstva. Ako je lopta loša, probaj da uhvatiš da uđeš ono ispod njega, razumiješ?
Korner. Kad obaraš ovako, onda nemaš snage. Svaki trening je jedno novo iskustvo, pored tih akcija, samog treniranja. Mi na treninzima učimo kako da se ponašamo i van terena, učimo da je sam život jedna velika borba, utakmica koju moramo pobediti. Juniorski i seniorski pogon su potpuno dva različita tima, samo isti sport. Juniori, nešto najlepše je raditi sa juniorima, biti juniorski trener. Iako je preemotivan sport, u juniorima su te emocije još izraženije, još veće. Kao trener bavite se raznim stvarima, i ozbiljnim i neozbiljnim, i komičnim, i potresnim. Sve što možete, ti mladi ljudi mogu svašta da vam prirede. Uticaj trenera na nas tokom igranja je jako veliki. Ako mi to možda ne primećujemo, svaka njihova reč može da nam pomogne, a kamoli da nam pokažu nešto ili da nam svima nama ukupno predstave tu stvar što treba da odradimo. Tako da motivacija je trenera najveća na utakmici i oni su ti koji, mislim, najviše mogu da nas podignu kada padnemo ili kada smo nešto nervozni. To možda mi ne primećujemo, ali tek posle kada malo razmislimo o tome vidimo da su oni u stvari zaslužni za sve to. Diksone, slušaj. Cepaj opet ka našem sajdu. Cepaj opet ka našem sajdu. Ajmo jako. Sad, bez kadla. Svaki početak sezone donosi nove izazove. Sama ta prva utakmica nama je veoma bitna, jer imali smo dugu pauzu, kivni smo, željni smo, a i tu smo zbog toga što to volimo. Traje još pauza, imamo još nekoliko dana do prve utakmice i mogu da kažem da bukvalno svakim danom sam se budio čekajući prvu utakmicu. Znači, sada još 3-4 dana koliko je preostalo pred utakmicu, samo mislim u sebi da sve ovo vreme koje sam čekao, koliko sam naporno trenirao i koliko sam se spremao, da samo ja da to čekam da ispoljim na terenu na utakmici. Znači, jednostavno nemam način kako da pokažem tu želju i tu strast prema tome da ja hoću samo da stanem na teren i da jednostavno igram američki fudbal. Svaka utakmica je, naravno da je svaka utakmica bitna na svoj način. Prva utakmica je bitna da bi u tom nekom trenutku videli gde se nalazimo. Često puta mi imamo i utakmicu pred početak same sezone da bi to utvrdili. Često puta to nije takođe moguće organizovati. Prva utakmica jeste bitna, tu otprilike možete da znate i da vidite šta možete da očekujete do kraja sezone. The number you have dialed is not in service at this time. Ono što je zanimljivo, igramo sa našim komšijama tu iz Čačka, a ono što će obeležiti sigurno ovu utakmicu je semafor koji smo dobili od naših prijatelja iz Books Computersa i koji je prvi semafor u Srbiji za američki fudbal sa svim detaljima koji ovaj sport nosi. Najbitnija utakmica je ona utakmica koju igraš. Kao što smo rekli, sad živimo tu utakmicu jer nju igramo. Jer šta kad krene play-off? Ne može biti finale najbitnije. Kad krene play-off, kako da stignemo do finala? Ne možemo da preskočimo polufinale. Znači, najbitnije je polufinale. Pa tek onda najbitnije finale.
najbitnije je svaka utakmica, to je najbitnija utakmica, je svaka utakmica koju igraš. Ona je najbitnija. Sa svojim saigračima se družim i van terena. Jednostavno zato što nas je ovaj sport i ovaj klub zbližio dosta. Jednostavno van terena delimo sve u sreći i nesreći, slavimo rođendane zajedno, izlazimo, gledamo filmove, idemo u bioskop. Nakon svake utakmice mi imamo to okupljanje u kafani Balkan koje je nama već posle toliko godina postao ritual. Nebitno da li smo pobedili ili izgubili utakmicu, tu smo da prepričavamo događaje sa utakmice, da budemo zajedno, da iako smo izgubili neku bitnu utakmicu, ponovo to lakše prebrodimo i nastavimo dalje. Nalazimo se u kafani Balkan u Kragujevcu, gde juniorska ekipa Divljih veprova proslavlja drugu titulu za redom za juniorsku ligu. Pokazali smo da sve možemo da odradimo kao tim, svi smo se trudili, dali sve od sebe i postigli ono što želimo. Igrali smo i za Pavla koji nije tu sa nama i ostvarili to, igrali za to time koje nosi ta juniorska liga za Veljka Makovića. Titula se vratila u Kragujevac, sve opet tu, druženje na okupu, divan osjećaj u timu, svi su srećni, svi zadovoljni odrađenom sezonom, guramo dalje i težimo ka tome da uvek ostane tu. Pa budućnost kluba naravno uvek zavisi od financija, ali ono što će sigurno i te financije prevazići, to je ta energija samih igrača, pre svega juniora koji svake godine dolaze novi i koji prave jedan neverovatnu porodičnu atmosferu i to nosi i klub i nas koji vodimo klub i onda što bi rekli to sve nadomesti i nekako izguramo godinu. Tako da sam siguran da će ovaj klub ima svetlu budućnost baš zbog ljudi u samom klubu. Divlji veprovi mislim da su jako bitni za ovaj grad jer postali su brend. Postali su apsolutno brend ovog grada i mislim da su u jednom trenutku Divlji veprovi bili poznatiji od bilo kojih drugih sportista iz Kragujevca. Divlji veprovi su 5 puta osvajali prvenstvo, što je jako veliki uspeh, što je doprinelo do toga da je mnogo ljudi dolazilo i da gleda američki fudbal u Kragujevcu, ali samim tim i da trenira američki fudbal u Kragujevcu. Ja smatram da nisam arogantan kada kažem da mislim da su Divlji veprovi jako bitni Kragujevcu. Ja kroz neki način identifikujem Kragujevac kroz Divlje veprove. Bezbroj manifestacija, bezbroj stvari se desilo, što se kaže, kroz naše ruke i mi smo bili vesnici toga ili smo bili makar svedoci raznih dešavanja i događaja i politika nema nikakve veze sa tim i ja mrzim kada Divlji veprovi imaju bilo kakvu političku konotaciju. Mislim da ovaj grad još uvijek nije shvatio koliko mu ovaj klub znači, zato što je iz ovog kluba izašlo mnogo dobrih ljudi. Prvenstveno zato što klub kao klub ne da mu se blati njegovo ime ili ti
da se mi nedolično ponašamo. Prelazak iz juniorskog u seniorski tim je zahtevao dosta odricanja i mi smo zajedno prešli ovaj jedan mukotrpan put. Sada očekujemo nova iskušenja, nova dokazivanja, novu borbu i da damo svoj maksimum i doprinos i da pokažemo ono što smo naučili do sada. Prelazak u prvi tim mi dosta znači, zato što sam do sada radio sa juniorima i zato što znam kakva je razlika između junior i seniora. Znam da je to totalno drugi nivo igranja američkog fudbala. Znam dosta igrača iz prvog tima, tako da znam koliko moram da se spremim da bi bio nalik njima, a i bolje od njih, nadam se. Najveća trenerska satisfakcija koju po meni, ja sam to doživeo, a mislim da su i drugi treneri to doživjeli. Ja ne znam, meni nije te titule će biti ili neće biti, ti šampionski dani, sve je to lepo. Ali najveća satisfakcija po meni je kad vidite tog malog klinca koji je došao pre ko zna koliko godina u klub i vi ga trenirate i on od flega raste i ne samo što postaje bolji sportista, postaje bolji čovek i sutra vas sretne na ulici i pozdravi vas, vi znate ko je on, znate njegov put a znate da ste na bar malo uticali na njega da on postane takav kakav on jeste sad. To je nezamenljivo osjećaj. Došli smo do jednog višeg nivoa, neki na ovom putu su odustali, neki nažalost nisu više među nama, ali opet je to ono što nas tera i što nas drži da i dalje dajemo maksimum od sebe i da ginemo za brata pored sebe. Nadam se da je ispunilo sva vaša očekivanja i sva vaša odricanja i tako dalje, nećete dobiti neke lovorike koje dobiju vaši ispisnici, kao što smo možda Alfi ja, ali vi ste sada u tim nekim godinama i u tom nekom trenutku da napravite neku novu priču, da utabate neki nov put, da ispišete neku bolju budućnost, imat ćete mnogo više prilika i mnogo više situacija da postanete pravi ljudi i pravi igrači nego što smo imali mi. Znači, ne zavidim vam, na neki način ispred vas onako ozbiljan zadatak i pored toga morate da shvatite da ste vi sada deo, ne samo deo, nego predvodnici najznačajnijeg sportskog društva na ovim prostorima. Morate da se ponašate tako na terenu i van njega. Danas je taj dan kad ste odlagali od novca, od drugara, od prijatelja, od svega, da bi bili sad u ovom trenutku. Postoji sad ovaj trenutak, pamtit ćete ovaj moment i sve će da se liberiše od ovog trenutka pa nadalje. Morate to da zapamtite, morate da imate na umu posle, morate da imate na umu šta ste prošli da bi bili ovdje. Nemojte nikada ovako to da shvatate, nemojte nikada da date na sebe i još važnije, nikada nemojte da dozvolite da neko povredi vas ili utiče na vas ili drugara pored sebe. Pa nemam puno šta da vam kažem u ovom trenutku. Reći vam ono uvek što sam vam pričao. Američki fudbal je dosta sličan životu. Svaki novi dan, novi play. I ono što se traži od tebe je uvek da daš više nego što možeš u svakom playu. Znači, igraj svaki play maksimalno, igraj svaki play 110%, a tako radi i u životu. Iskoristi svaki dan i šta god budeš radio u životu, daj sve od sebe da to radiš dobro. Nemojte da radite stvari na pola. Svaka čast što ste stigli do ovde, ali ovo je za vas tek samo početak jednog novog putovanja. Dajte sve od sebe.
Ok, momci, sad smo isti. Sad smo isti, više nismo igrači i treneri, nego drugari i braća, što bi se reklo. Mislim da bi trebalo sada da uzmete jedan moment između vas, da provedete sami u slačionici, dok mi pripremimo stvari koje su neophodne za početak utakmice. I ovo je sjajan trenutak za vas, pamtite ga dugo i uradite šta god je neophodno da izađemo na teren i da razvalimo kako se od nas očekuje. Momci, za ovo smo se borili, za ovo se živi. Zapamtite da nas gleda Paja. Ajmo jako i da pokidamo. Ajmo, ajmo. Peščani dah, svako to zrno znam. I ovaj put kad okrenem ga, ništa novo neće da mi da. Samo stid i kajanje zbog nebrige. Zauvek i nikad spajaju dlanove. Drugi je sad nivo, jer sebe znam. I nije meni krivo što nemam vremena. Peščani sad ko peščani dah, odgovor krije mrak. Ja znam da je tu, iako ne vidim ga, zlo predosjećam. Samo stid